Idemo u naše doba, kad je svijet još bio lep, kad smo bili mladi i lepi. Ovako je bilo kad se išlo u vojsci, pa djevojke obećaju, čekaj, čujte, koji je imao magarec? Sivko. Ovako je bilo. Stari rade, djeca pod sjenkom. Samo nismo imali ove kocke, nego tu su bili puževi, skakavci i tako nešto. Baba i deda skuvaju čaj, pa ajte djeco malo da se zgrijete. Napolje ovako je bilo puno životinja, koke, pas, tu. Pa kad padne snijeg, djeca hoće koga. Ovako smo išli da snijeg bude. Stutkaj se malo i ajde u školu, idi. Mama, namaži mi. Ajde napolje, ceo dan. Tako smo izrasli. Pa pravili sneško da je skupimo se puno djece i sneško. Pa kad padne snijeg ovako nas lupi sa sankama. Lepo je bilo. Komšije što su ovako skupljali pa kartali pa popili po nešto. Družili se. Da, bile su akcije. Veselo je bilo. Mižanica, žmurke. Da, tako je bilo. Ceo dan. Ne misliš na jelonina. Devojčica Lastić da skakaju ceo dan, smiju se. U leto skupljali seno da za zimu da ima za stoka da jede. Lepota, šta da se kaže, vidiš, lepota. Šume i planine. I ovo je ovako bilo. Bar kod mene, ne znam kod neki možda nije, ali mi smo se ovako. Tu su bili svinje, tu i mi, svi se bačkali u platu. Jazoze, da. Likeri. Po ceo dan, nekad zabravimo i da jedemo. Zimska idila, zima je ovako bilo. Selo naše, pa pada snijeg. Uživanci. Kafane, da, sa kockastim šafima. Stolnjakom, kako se kaže. Zapratite, besplatno je, bit će još videa. Lajkujte, molim vas, to mnogo pomaže kanalu. Biće još videa, biće. Hvala vam puno, vidimo se. Ćao.